I pozdrav svima ljudi, ja sam X Miha i danas ćemo da isprobamo novi skin od Kha'Zix-a, a to je Dead Blossom Kha'Zix. Skin košta 975 RP-a, vidite ovo je kao kada ide recall u bazu. Ajmo da uništimo Ezreala kao što smo i sa LeBlanc, ali sa LeBlanc smo ja mislim Ziggs-a. Usput pokazat ću vam ulti, E, Q i V, duplo V. Onda pokazat ću vam kada držite CTRL-3, CTRL-4, CTRL-2, CTRL-1. Pokazat ću vam samo E, baš ja mislim da će biti onako kao... Evo vidite, ovo je kada držite CTRL-3. Ovo je kad se smeje. Ovako je kada držite CTRL-2. Boom, nigga. Ako neko ima PB, nek se javi u deskripciju, pošto bit će u mojim klipovima i imat će pozdrav, pošto ja ne znam niko koji ima PB od mojih drugara a nemam dva nekom da dam, tako da nek se javi u PB-u, mislim u ovome, nek se javi u komentarima. Usput, moj sponzor je Shockblade Z, od njega kupujem igrice i pošten je čovjek, plati mu prvi i sve on meni plati. Link njegovog Facebooka će biti u deskripciji i hvala. Otićemo još jednom iz zezanja da ubijemo ovoga, kako se zove, Ezreala, brzinski. Ako budemo imali mane. Malo... Opa. Sad će on doći ovamo. Tako. I ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj klip. Vidimo se vrlo uskoro, nadam se da ste uživali. Ostavite like, share i subscribe.